Ovoga panelita pričamo o mezoterapiji. Mezoterapija je već poprilično odomaćen termin kod nas, ali nije zgoreg objasniti zapravo šta znači mezoterapija, šta je zapravo mezoterapija. Mezoterapija je terapijski pristup koji podrazumeva tretiranje kože lokalno, tankim iglicama i unošenje u istu kožu određenih aktivnih supstanci, takozvanih mezoterapijskih koktela. Mezoterapija se može koristiti za poboljšanje tonusa i izgleda kože, ne samo lica, već i čitavog tela. Danas konkretno pričat ćemo o telu. Kada govorimo o telu, najveći broj žena ima problem sa celulitom. Većina njih ima problem i sa nagomilanim masnim naslagama, ali dosta njih, pogotovo sa godinama, se žali i na opuštenu kožu. Sve su to problemi koje današnja savremena medicina može na neki način da otkloni, i to jednim od terapijskih pristupa kao što je mezoterapija. Dakle, kada govorimo o problemu celulita, u sastavu koktela koji se koriste za terapiju celulita nalaze se aktivne supstance koje imaju takozvani lipolitički efekt. Dakle, oni razgrađuju masne naslage, takođe imaju fibrolitički efekat, razgrađuju fibrozne pregradice koje su odgovorne za takozvanu pomoranđenu kožu i takođe utiču na cirkulaciju i trofiku tkiva kako bi se sve te neželjene naslage mogle razložiti i potom cirkulacijom otkloniti dalje. Kao što sam naziv govori, mezoterapija znači da je to terapija, to je način kada lečimo neko stanje kože, a u ovom slučaju kada govorimo konkretno o celulitu, onda je to terapija koja se sprovodi dva puta nedeljno, dve nedelje, a nakon toga četiri nedelje i jedan puta nedeljno. Dakle, u početku imamo ubrzanu terapiju da podignemo metabolizam, da podignemo aktivnost, a nakon toga ulazimo u drugu fazu kada je potrebno postepeno terapiju dovesti do kraja. Osim terapije celulita, mezoterapijom koristimo i za terapiju opuštene kože, tada se radi već nešto drugačiji protokol i koriste drugačiji mezoterapijski koktel. Mezoterapija ne možemo reći baš da je bolna. Ne, mezoterapija nije bolna, ali ne možemo baš reći ni da je prijatna. Malo je neprijatna za pacijenta, ali kratko traje i svakako ako se pravilni pristup napravi, imamo zaista vrlo lepe i rezultate.